sad ću pokušati da rešim stolicu, znači pogledajte kako je. Ajde. Čekaj, treba mi dobar zalet. Deca u Africi nemaju da jedu pilav, ti lomiš stolicu! Ne lomim, nego popravljam! Jesi okej? Okay? Možemo da se popričamo malo? Popravljena, brate. Popravio sam je 100%. Vidi! Ja letim jedrim nebom! Bravo! Ona radi! Ona radi, brate! Super jebote. A gde su... Tako budi tu, jebem ti. Pilav. Evo ga, ljudi, radi stolica. Ha? Malo sam je popravio, brate. Leon Čalić, hvala trenera, može pozdrav za Dimića, pozdrav za Dimića. Jebaću ti mamu. Kome si ti kurčio, a? Koga ćeš ti da prebiješ? Ja samo mogu stolicu da tučem. Ljudi, malo sam se uneo u ulogu Ace. Zemaj se ovo. Če da otvorim prozor? Prozor! Lajte ljudi, stream!